Ja vozim bicikl, Nana je zapisala od 98. godine kad sam se naučio bez pomoćnih točkića. U saobraćaju sam aktivno od 2002. 3. godine. Poslednje 4 godine mogu da kažem da sam svakog dana po 14-15 sati na ulicama i u saobraćaju aktivno. U poslednje 2-3 godine se dosta radi na izgradnji biciklističkih staza, što utiče na povećanje bezbednosti biciklista, ali i ostalih učesnika u saobraćaju. Glavne ulice poput Knjaza Miloša još uvijek nisu rešene i to je stvarno kritično jer je dosta tesne su saobraćajne trake za kretanje i motornih vozila i biciklista, ali će to u budućnosti, nadam se, biti otklonjeno kao jedan problem. Vozači motornih vozila često nemaju razumevanja da podele kolovoz, često su to veoma tesna preticanja sa par centimetara odstupanja i tolerancije, što stvarno nije prijetno kada pored vas prođe automobil ili automobil sa prikolicom ili veliki kamion pored vas na svega par centimetara od vas, ali ja se nadam da će se to u budućnosti rešiti samim tim da će ljudi više imati svesti za zaštitu životne sredine, da smo mi ovaj trenutak sada da pozajmljujemo od naših unuka i da treba da ostavimo bolju planetu za unuke nego što smo je zatekli u prethodnom stanju. Ja bih voleo kada bi gradonačelnika Pirota video da na posao dolazi bicikl. Voleo bih isto tako da direktore iz velikih privatnih preduzeća na posao idu biciklom, pa da time daju primer i svojim zaposlenima i svojim sugrađanima, a naravno u državama Švajcarske, Austrije, Nemačke postoji subvencije i za zaposlene u javnoj upravi i za zaposlene u privatnim preduzećima koji na posao dolaze biciklom. Tako da morali bi na tome da radimo svi zajedno i da svi utičemo na problem, jer 18.000 automobila na grad od 34.000 stanovnika je malo previše.